Dobar dan, ja sam Ana Manojlović, počinje Beogradska hronika. Ova radna nedelja počela je vestima o predlogu da novu vladu čini 25 ministarstava. Još smo pod utiskom toga što su naše odbojkašice ponovo najbolje na svetu. I dalje se priča o tome kada bi radijatori trebalo da budu topli. I mi ćemo o ovim vestima danas, ali prvo da odemo do centra Beograda. Sunčica Maksimović proverava koji radovi su završeni, a koji su počeli. Sunčice, koje ulice valja izbegavati od danas? Za početak, one koje su raskopane, jedna od njih je ulica Žorža Klemensoa u kojoj se mi trenutno nalazimo. Radovi Beograd puta na kolovozu u ovoj ulici počeli su za vikend i, kako saznajemo, trajaće do četvrtka 20. oktobra. Do tada izmenjena je i trasa autobusa na liniji 44 koji prolazi ovim delom grada i on će voziti Venizelosovom ulicom. Za vikend u susednoj ulici, kako smo saznali od stanara, na Gundulićevom vencu sniman je i film, pa stanari ovog dela grada u šali kažu kako su vikend proveli opkoljeni nepoznatim mašinama i poznatim glumcima. Nije filmska priča, ali cela tri dana pre najavljenog roka završeni su i radovi u bulevaru Despota Stefana. Zbog toga ovoga jutra na redovne trase vraćeno je 15 linija javnog gradskog prevoza. Ponovo je u funkciji okretnica autobusko stajalište na Trgu Republike. Često su filmske i gužve u Beogradu. Kako saznajemo, ovog popodneva najveće su na mostovima, na Gazeli u smeru ka Nišu, na Brankovom i na Pančevačkom mostu u smeru ka centru grada. Pažljivo i oprezno u saobraćaju. Ana? Hvala ti, Sunčice. Vidjet ćemo Sunčicu još jednom do kraja emisije, a evo šta smo vam još pripremili za ovo popodne. Evropske vlade upozoravaju građane da sledi teška zima i da budu štedljivi. Koji je najbolji, a koji najgori scenario koji nam se može desiti? Pobede i medalje vidimo svi i radujemo im se kao da su naše. Šta je s druge strane medalje, pričat će nam najbolji libero sveta Teodora Pušić i odbojkaška legenda Vanja Grbić. Donosimo vam još jednu priču o junacima. Njihove priče su filmske, a rizikuju sobstvene živote da bi spasili druge. Upoznaćemo vas sa spasiocima Gorske službe koji su noćas iz kanjona Tare izvukli dvojicu planinara. Po odlaganju početka grejne sezone, zbog uštede i toplog vremena, građani su pitali da li će zbog toga i računi biti umanjeni. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić rekao je da je početak grejne sezone odložen s namerom da cena grejanja za građane ostane što duže nepromenjena. Dve trećine gasa plaćaju se po povlašćenoj ceni, zahvaljujući dogovoru između Srbije i Ruske federacije. Jedna trećina po tržišnoj, kaže gradonačelnik. Naši građani i dalje plaćaju istu cenu. Da bi pokušali tu cenu da zadržimo što dalje, mi koristimo ovo sunce i ovo lepo vreme da pomerimo taj rok eventualnog nedostatka gasa i da u momentu kad u toku zime dođe do nestašice gasa po povoljnoj ceni i po beneficiranoj ceni koju imamo ove dve trećine, da tih još 15-20 dana ili da možda to bude do kraja zime, možemo da ostanemo po aktuelnoj današnjoj ceni, to je ceni od prošle godine. Gradonačelnik tvrdi da građani ne plaćaju centralno grejanje za 12, već za 6 meseci, a da se ono naplaćuje tokom cele godine da bi im se rasteretio kućni budžet. Vlada Srbije zabranila je izvoz i iznošenje prirodnog gasa do 31. oktobra kako bi se obezbedilo sigurno snabdevanje domaćeg tržišta i sprečila moguća šteta po privredu i građane. Evropska komisija pokušava da ograniči dnevne oscilacije cene gasa mehanizmom maksimalne cene koji će biti predstavljen sutra. Gas je zbog rata u Ukrajini u Evropi mnogo skuplji nego prošle zime. Različite zemlje štede na različite načine i pripremaju se, kako navode, za neizvesnu zimu.
U Milanu, koji pripada zoni E, kada je u pitanju grejanje, sunčano je i toplo, 24 stepena, tokom noći 13 stepeni. U prestonici Italije još je toplije, a tako će biti, prognoziraju meteorolozi, i narednih nedelju dana. Miholjsko leto i štednja gasa tokom zime za 10% pomerili su početak grejne sezone u Italiji za 8 dana. To je samo jedna od mera nacionalnog plana italijanskog ministarstva za ekološku tranziciju. Kada će početi grejna sezona zavisi ne samo od toga koje su temperature vazduha, već i od toga o kojoj regionalnoj energetskoj zoni je reč, a ima ih 5. Izvesno je da će, kada počne grejna sezona, temperatura u italijanskim stanovima biti maksimalnih 19, a u firmama 17 stepeni. A po tim akcijama se podrazumevaju i savjeti koji se daju građanima oko ušteda koje su vezane za skraćeno korišćenje rerne, za isključivanje frižidera kada se odlazi na put, zatim na smanjen plin, isto tako da se ne ostavljaju utikači na stand-by-u, da se smanjuje temperatura i trajanje tuširanja, da se mašina za veš uključuje samo onda kada je zaista puna. I u ostalim evropskim zemljama napravljeni su planovi za uštedu energije. Tako su, na primjer, u mađarskim trgovinama isključeni frižideri za rasklađivanje pića, rade samo zamrzivači. Da bi Francuska pregurala zimu, grejna sezona počeće 15 dana kasnije, a završit će se 15 dana ranije. U javnim institucijama i preduzećima topla voda će biti isključena. Građanima se savjetuje da vodu u bojlerima greju do 55 stepeni i potpuno isključe aparate koje ne koriste. Izlazi prodavnica biće u mraku od 1 sat po ponoći do 6 ujutru. Traži se da se službenici grupišu po kancelarijama, a biće i rada od kuće. U Nemačkoj je cena gasa utrostručena, struja je 2 puta poskupela za više od 30%. To je dalo rezultat, a i dalje se apeluje na građane da štede. Već ovog jula su mnogi morali da doplate po nekoliko stotina evra, budući da je obračun zbog povećanih računa bio veliki. Strah da bi obračun sledećeg jula mogao da bude astronomski i da je taj ceh koji moraju da plate zbog povećanih cena gasa biti meren u hiljadama evra, učinio je da građani više štede. Miholjsko leto svima ide na ruku, jer je štednja prirodnog gasa izvesna u svim zemljama Evropske unije. Za sada uspevaju da uštede, pre svega zbog odlaganja početka grejne sezone. Kada počne, brzo će se videti koliko su građani spremni da se pridržavaju preporučenih mera. Naša gošća je Radojka Nikolić, glavna i odgovorna urednica Ekonometra i magazina Biznis. Dobar dan. Dobar dan. Videli smo koji je najgori, a koji je najbolji scenario koji je pred Evropom ove zime. Pa nema tu mnogo izbora. Najgori scenario je da se ostane bez gasa i bez struje, da dođe do neke veće havarije koja onemogućava snabdevanje i jednog i drugog, a najbolji scenario je da snabdevanje bude normalno i da se koliko toliko u ovim uslovima nastavi normalan život bez prevelikog skoka cena. Kojem scenariju smo bliži? Pa mi smo zaista ovoga puta tačno negde između. Mislim da niko ne može da vam potpuno izvesno kaže kako će izgledati ova zima. To ne postoji aproksimacija, ne postoji procena, ne postoji merenje koje može biti pouzdano da se tačno utvrdi šta će se događati. Da li treba da štedimo novac? Mnogi kažu šta da štedimo, ako se nešto desi, inflacija će ga pojesti. Ko je tu u pravu? Da štedimo i čuvamo ili da trošimo? Pa prvo treba da imate novac, treba da imate dovoljno novca da možete da štedite. E sada, morate da imate procenu koje su vam potrebe prioritetne i koje morate da pokrijete. Ne možete da ne plaćate neke račune ili da izbegavate neke svoje obaveze ili da ne plaćate ratu za kredit da biste štedili. Dakle, mora da postoji neka procena. E pa sad, ako kad podmirite sve te potrebe i ostane za štednju, onda možete i da štedite. Zašto ne? Pa nije. Ova inflacija sada koju imamo, ona jeste visoka i ona najviša je u domenu energenata i hrane. Kod nas se više to odražava u domenu hrane, zato što mi energente ipak imamo po povlašćenoj ceni za sada, zahvaljujući
tome što mi i od ranije plaćamo nisku cenu struje, a vidimo i gas. A nekako za to štednju, više sam mislila, naravno, više i onih koji nemaju odakle da uštede, nego da li da daju deci na, recimo, na rate za zimovanje i za ekskurzije, ili da ipak kažu važnije da čuvamo za ne daj Bože? Pa ne znam kako će im reći ako je deci jako važno da idu na te ekskurzije ili na taj neki oblik društvenog života, ne znam koliko će ih deca poslušati, koliko će biti srećni kad im roditelji kažu nemojte da idete, nego ćemo mi štedeti. Kako treba da se ponašamo? Jel neke navike treba da promenimo kako bismo zaista uštedili? Mi generalno, naš mentalitet je takav u Srbiji. Naravno, svaka nacija, pa i na nivou države, postoji neki mentalitet koji se formira. Evo, videli smo sada kako je iz ovog priloga kako izgledaju štednje u drugim državama, ne znam, u Nemačkoj, u Italiji, u Austriji ili ostalo. I postoji neka disciplina koju drugi pokazuju više nego što mi pokazujemo. Mi imamo nekako prilično ležaran odnos prema svemu, pa čak i prema tom grejanju i prema energetici i prema potrošnji generalno. Tako u tom pogledu trebalo bi da nam ova kriza bude velika opomena, ova energetska i uopšte ekonomska kriza u kojoj se nalazimo, koja će se pojačavati sledeće godine. To je jako važno da ljudi imaju na umu da su uzroci koji su izazvali ovu krizu, a to su pre svega je inflacija i rast cena hrane, kao i rast cena energenata. Oni ostaju, ti uzroci ostaju na snazi i cele sledeće godine. Znači, ni sledeća zima neće biti lakša. Da, ni sledeća godina, ajde da ne idemo daleko do sledeće zime, ali pred nama je teška godina u kojoj će inflacija ostati i dalje visoka i neizvesna u oba ova segmenta, pa to uvek treba imati na umu. Pa do kada će rasti rate kredita? Šta da rade oni koji ih isplaćuju i kako to da nekako podmire? Nažalost, rate kredita su tek počele da rastu i može se očekivati još veći rast. Zašto? Zato što evo, danas sam pogledala, Euribor je 2%. Kada su ljudi uzimali kredite prošle godine, on je bio u minusu. Do pre pola godine bio je na nuli, a onda je počeo da raste. Sada, za desetak dana, tačno za 10 dana, u stvari 27. oktobra, je novi sastanak Evropske centralne banke na kojoj će odlučiti o značajnom skoku Euribora, koji je direktno vezan za kreditiranje kod nas, tako da se može očekivati još veći skok kamata. To je za ovu godinu, ali se već sada najavljuje da će Euribor nastaviti da raste i u sledećoj godini. A šta savjetujete onima koji moraju da otplaćaju rate? Da dižu kredit za refinansiranje? Naravno, onaj ko ne može da otplati, najbolje je da dobro proceni kakva je situacija za refinansiranje i da vidi, samo uvek treba da računate, ako refinansirate kredit pa ga otplaćujete duže, onda ćete plaćati više, jer taj isti novac razvučete na više godina tu obavezu, pa ćete plaćati više, ali ako niste u mogućnosti da to otplaćujete, onda je bolja i ta opcija, nego da jer će biti promenljiv Euribor u budućnosti, u narednim godinama, tako da je teško reći sada, kao što ni pre dve godine nismo mogli da kažemo da će sad da dođe do ovakvog rasta Euribora, ni sada ne možemo da kažemo da će prestati da raste. I za kraj, do kada će rasti cene? Cene će nastaviti da rastu i evo danas je baš objavljeno jedno jako značajno istraživanje Nemački institut iz Minhena i Švajcarski institut su napravili procenu očekivanja za sledeću godinu. Očekuje se da i sledeće godine inflacija bude dosta visoka i da će nastaviti da rastu cene, posebno u oblasti hrane i energenata, i da će da tek 2024. godine može da se očekuje kakvo takvo smirivanje, ali na visokom nivou inflacije. Procene su da naredne 4 godine treba očekivati inflaciju koja će postepeno da opada, ali tek 2025. godine. Da se onda za kraj vratimo na početno pitanje, da ipak štedimo ko kako može i koliko može. Naravno, naravno. Opet samo, kažem, mora svako svoj balans da napravi na čemu će štediti, a šta će sebi moći da priušti. Nije pitanje da li mora, nego kako. Hvala vam što ste bili gošće Beogradske hronike.
Problem kanalizacije koja neprestano curi po ulici zbog čega su stanovnici Mirijeva protestovali počeo je da se rešava. Za početak oprana je i dezinfikovana ulica i pročišćen šaht iz koga se izlivala otpadna voda. Na sastanku sa predstavnicima grada i opštine Zvezdara dogovoreno je da se zajednički finansira septička jama koja će se prazniti, a tu uslugu stanari će plaćati preko računa Infostana. Zar je do rešenja moralo blokadom ulica? Prodisalo je Mirijevo, tačnije komšiluku Jovanke Radaković. Opran je i dezinfikovan deo ulice kojim se mesecima slivala kanalizacija iz oštećene improvizovane mreže. Svanulo je, kaže Jelena Nikčević. Veliki problem za obdanište, za našu decu, za nas. Kako idemo u ulicu, tako voda nas zapljuskuje. Predsednik opštine Zvezdara, Vladan Jeremić, samo je potvrdio brzu i nelegalnu gradnju od pre 15 godina u ovom delu Zvezdarske šume, uz čudesnu snalažljivost investitora. Kanalizacija iz velike zgrade sprovedena je u šaht na privatnom placu, uz dogovor s vlasnikom. Umeđu vremenu, na istu cev priključio se deo komšiluka. Vremenom, dogovor je propao, kaže mlađi naslednik, se nije libio da zabetonira šaht, pa je mreža rasturena, a imanje je postalo odvod na ulicu. Skupštine stambenih zajednica ovde u Nikole Doksata 31 i 32 da imaju obavezu kupovine tog takozvanog vodonepropusnog PVC suda, zapravo narodski rečeno septičke jame. Mi ćemo kao opštini grad pomoći da se pripremi teren za postavljanje tog suda. Dogovoreno je da se za mesec dana iskopa septička jama koju će prazniti čistoća, a žitelji će to plaćati uplatnicom Infostana. Čim to zaživi, odvod preko placa će se ukloniti. Ovo je na neki način pilot projekat da na ovakvom, da kažem, ovakvom sastavu okupimo sve strane u problemu. Mislim da nije nerealno da se tako rešavaju i druge situacije. Naravno, ovo je sve neki period ili prelazno rešenje do trenutka dok ne budemo ovom zvaničnom, uslovnom, legalnom kanalizacionom mrežom pokrili, dakle, teritoriju opštine koja nije pokrivena. U čitavoj priči nema investitora, kao što ga izgleda nema ni na terenu. Svedoči nedovršena fasada i mnoštvo neiskorišćenih kvadrata. Vlasnici su sami dovršavali stanove, kao što će sada graditi osnovnu infrastrukturu, ali uz veliku pomoć grada i opštine. Neki bi rekli, kupili su jeftine kvadrate. Možda i jesu, ali stambena gradnja obiluje ili će ovakvim problemima, uprkos skupim kvadratima. Što je brzo, to je i kuso, kaže poslovica, a ne kaže da su se mnogi u ovom poslu obogatili, više je nezadovoljnih i stanom i okolinom. Gledalac, reporter. Zoran Vasić nam je poslao sliku sa upozorenjem da validator ne daje tačnu informaciju. On tvrdi da u obaveštenju stoji da je izmenjena trasa linije 95, a da autobusi saobraćaju starom trasom. Jutro su svi preneli vest da se u stanu na Voždovcu porodila žena uz pomoć hitne pomoći. Kako saznaje Beogradska hronika, na svet je došla devojčica i mama i ona se osjećaju dobro i nalaze se u klinici Narodni front. Slede ostale Beogradske vesti. Jutros je 5 škola u Beogradu, 3 srednje i 2 osnovne, primilo dojavu o podmetnutoj bombi. Učenici i zaposleni su evakuisani, a nakon što su ekipe MUP-a obavile kontradiverzione preglede, ispostavilo se da su sve dojave bile lažne. Od 20. oktobra do 1. novembra obeležavaju se dani oslobođenja Beograda u Prvom i Drugom svetskom ratu. Manifestacija Dani slobode 2022. simbolično će početi čitanjem proglasa na prvom času u svim osnovnim i srednjim školama. Bogat program obuhvata festival pozorišta, ulični performans, javne koncerte i izložbe na otvorenom. Ovako je to izgledalo sinoć na dočeku u Beogradu. Svetske šampionke stigle su do balkona slavnih. Bilo je mnogo radosti, suza i osmeha, ali i ličnih poruka. Ja moram da pozdravim moju baku i deku koji su došli iz Užica da ovde budu sa nama i da nas pozdrave.
Njihovo zlato je neprocenjivo i donelo nam je svima mnogo radosti. Koliko su truda u njega uložile i sve nas učinile ponosnima, samo one znaju. Gosti Beogradske hronike su Teodora Pušić, najbolji libero na svetu, i Vanja Grbić, odbojkaška legenda, koji joj je uručio nagradu. Dobar dan. Hvala vam što ste došli u Beogradsku hroniku. Prvo da ti čestitam, a drugo da te pitam što su rekli baka i deka. Hvala vam puno. Baka i deka su bili oduševljeni, to su i čuli. Pozdravila sam ih posebno zato što je cela moja porodica bila sa nama u Holandiji, a baka i deka zbog zdravstvenih razloga ne mogu da idu avionom, ali našli su način, jer su iz Užica, da dođu i da budu tu sa nama, da pozdrave celu ekipu i tim i devojke znaju, jer baka zove na video call da nam kaže da smo najlepši i da smo najbolji. Nego da te pitam šta ti je sa glasom? Pa to je u službi posla. Dobro, dobro, nema veze, ima razloga da se slavi. Jesu se slegli utisci, adrenalin ili još uvek nisi svesna šta se deša? Pa mislim da još uvek nismo svesni. Ja poslednjih par dana živim san. To zna i Vanja najbolje, koji mi je uručio nagradu. Koja je ta druga strana medalje? Koliko toga si ti morala da uložiš da bi došla tu gde si danas? Pa dosta toga stoji sa druge strane. Dosta znoja, suza, rada, nepravde. Naravno, u sportu toga ima dosta, o tome se malo priča. Ali kada osvojite zlatnu medalju, kada se popnete gore, sve se to jako brzo zaboravlja. Kažu da sport najbolje nauči da se nosiš sa nepravdom. Šta stoji iz druge strane? Kako je to iz vašeg ugla? Pa, vrlo često ljudi kažu koliko je potrebno žrtve. Ali evo, da pitamo Teodoru da li je to žrtva ili je to pasija, ona će reći to je pasija. Jer i ukoliko to doživljavate kao žrtvu, nikada nećete ići tim putem, pa ili kasnije ćete sasvim sigurno odustati. Život sportiste nije život običnog čovjeka. Jer u jednom trenutku vi postanete neko koji je u potpunosti posvećen onome što se radi. A to prevazilazi granice fanatizma. I s te strane, oni koji su u sportu su izuzetno preselektirani da mogu zaista da idu tim putem. A ovo što su one uradile, to traži jedan sasvim drugačiji nivo svesti, sasvim drugačiji nivo pristupa i to se radi i kreira od malih dana. Vredi li? Vredi, naravno. Da ne smem da kažem cijela ta žrtva i odricanje, pošto je čovjek rekao da nije žrtva, ali to je pasija, to je život. Jeste, jer da mi ovo ne volimo, to je velika privilegija sportista, ali mi na kraju dana, jeste teško i sve, ali na kraju dana mi radimo sport, mi radimo u stvari posao koji volimo. Nama je ovo posao, ali mi ga volimo i ja sam rekla devojkama, finale je nešto što se igra za svoju dušu. Do finala jurite cilj, naravno, a finale se igra za svoju dušu, jer je to privilegija nas sportista da možemo da uživamo u onome što radimo. E, vala ste ga i odigrali, a i uživali. Videlo se zaista na vašim licima. Kada si znala da će to biti tvoj posao, kako si sama rekla, i si se nadala da ćeš doći do ovde? Pa, ja kao dete sam sanjala. Nisam se, ne znam, to ide, znate, korak po korak. Kao dete sanjaš, gledala sam naravno prvu mušku odbojku, to je bilo naši najveći igrači. Ja i dalje znam poen preskakanja tribina, da se spasi lopta i onda blok od malih nogu. Gledaju se svi sportovi, stvarno. Odbojku u žensku sam počela da pratim 2006. godine, kada su naše žene uzele broncu. To je prva medalja svetska za Srbiju. Tako da sport je ono što volim, od čega sam krenula kao dete i jednostavno to je način života. Kako biste ocenili stanje u ovom sportu? Vidimo šta nam taj sport donosi svima. A kako je stanje trenutno? Koliko se ulaže u rekvizite, u prostor, u talente? Pa ovo što možete da vidite, ono što su devojke radile, to je što kažu krem de la kremi. To je zaista onaj vrhunac ostvarenja svega. Međutim, one su se sve realizovali, isto kao i naša generacija napolju, te kada su otišle da igraju kao profesionalci, jer su tamo generalno i uslovi i način rada i sve ostalo zaista na jednom izuzetno zavidnom nivou. Ovde ljudi se snalaze sa onim što imaju i na način na koji imaju. Generalno, trend u svetu jeste da se plaća za sport. To ranije ovde nije bio slučaj. I institucija se brinula zbog opšteg zdravlja da što više dece uključi u fizičku aktivnost. I iz te masovnosti se zaista mogao birati kvalitet zato što nije bilo one uslovljenosti novcem koji danas postoji. Danas, nažalost, deca koja su najtalentovanije najčešće i nemaju novca.
I svi bi želeli kada gledaju njih da se uključe u sport, jer ono što vas najviše inspiriše je ideja. Ali to košta. Ideja vas da vi budete. Sad, ako sport postane privilegija samo onih koji su imućni ili bogati, onda se plašim da će ovog balkona biti sve manje. Može li se to rešiti? Može, naravno. To može da se reši, jer nije problem samo u tome da se da mogućnost svima. Problem je u tome da se pre svega onima koji su nosioci evolucije i revolucije, pre svega kvaliteta u sportu, trenerima, da adekvatno znanje, kontrola, plan, program, strategija, da bi se obezbedio ovaj kontinuitet koji postoji. Jer, evo, pogledajte, samo je ženska odbojkaška reprezentacija od svih ovih reprezentacija, očekat ćemo još i fudbalere, donela svetsku medalju. Koliko je potrebno da se naprave ovakvi šampioni? I hoćemo li ih imati uskoro u ovom sportu? Pa potrebno je jedno 10 godina. Znači, Amerikanci kažu po sportskoj nauci 10.000 sati treninga je potrebno da bi se napravio, da bi se napravila jedna olimpijska medalja. Međutim, veoma je važno da onaj koji radi sa decom ima ideju o tome šta, kako i na koji način. Danas je novac taj koji traži od roditelja da investiraju. Oni pretenduju kod trenera, treneri se bave više ekonomijom nego kvalitetom i taj put se nekako cima i lomi se mnogo pre. Nemamo strpljenja da tu decu ispratimo i da iz sve, da kažemo iz holističkog, sveukupnog pristupa radu sa decom, zaista dobijemo onaj kvalitet koji neće biti samo uska piramida, dobijemo sportski rezultat, već široka piramida koja će moći da pomogne deci i ona koja suštinski neće biti vrhunski sportisti da se nastave da se bave fizičkom aktivnošću, jer su izgradili pre svega svest o tome koliko ti njima u stvari znači. Koliko su tebi značili roditelji i kako su ti bili podrška u celom tom tvom putu i karijeri koja je tako brzo napredovala? Opet je to i dovoljno dugo trajalo i trebalo je biti istrajan i izdržati svemu tome. Velika podrška. I brat i ja smo se bavili sportom. Naravno, bilo je bitno samo da se krene na sport. Bavili smo se sportom, ja sam krenula u nekom, da kažem, malo bolje. Ja sam već u 8. razredu osnovne škole dobila poziv od prvog tima Crvene zvezde. Onda je krenula sportska gimnazija i sport. Ceo moj život je u stvari sport, ljudi, okruženje oko mene. Svi su u sportu. Moji roditelji nisu profesionalni sportisti. Bavili su se sportom, kao što Vanja kaže, nekad su se svi bavili sportom. Ali ništa profesionalno. Ali mislim da roditelji igraju ključnu ulogu, jer samo oni znaju koliko utakmica, treninga, kampova i svega ostalog je potrebno da bi se došlo do ovde. Evo, ja vam kažem, i dan danas moji roditelji su došli u Holandiju kao podrška da gledaju. Kažite mi samo još za kraj, šta savjetujete drugim roditeljima koji bi voleli da se njihova deca bave sportom, koji bi voleli da njihova deca na kraju krajeva i budu na ovom balkonu ako su talentovani i zaslužili su? Dete nije investicija. Dete je mali čovek, odnosno čovek u malom telu, koji ima sve mogućnosti da ga pokvarite. Ono što treba da radite jeste da poštujete njegovu ličnost i da radite na tome da se dete razvija što je moguće više. Gde će biti njegov domet zavisi od toga koliko imamo strpljenja i koliko zaista želimo da se posvetimo našoj deci kao ličnostima, a ne kao proizvodu koji treba da prodamo. I za kraj, šta ti savjetuješ svim ovim devojčicama koji te sada gledaju, a volele bi da budu tu gde si ti danas? Pa pošto sam rekla da poslednjih dana živim san, želim da im kažem da stvarno da sanjaju, jer se snovi ostvaruju. Čestitam ti još jednom i hvala vam mnogo što ste bili gosti Beogradske hronike. Posle ovoga ti nastavljaš i u Oku sa odbojkašicama i mojom koleginicom Sanjom Dragićević. Naša ekipa trenutno je u Karađorđevoj ulici gde zbrku pravi jedan semafor. Sunčice, o čemu se radi? U krugu dvojke dva problema zbog jednog semafora koji ne radi. Mi se trenutno nalazimo u Karađorđevoj ulici na okretnici tramvaja linija 2 i 11. I kao što smo rekli, u najavi semafor ne radi. Problem je u tome što vozila koja se spuštaju niz Karađorđevu ulicu trebalo bi da zastanu i propuste tramvaje koji se sa ove okretnice uključuju niz Karađorđevu ulicu. Ipak, u poslednjih 10 minuta koliko smo mi ovde na terenu primetili smo
da se to ne dešava i u čak tri slučaja za ovih desetak minuta u malo je došlo do sudara. Niz Karađorđevu ulicu. Karađorđevom ulicom prolazi i teretna vozila, kamioni i to zaista stvara dodatan problem. Drugi problem je to što smo primetili da zato što semafor ne radi, iako se ovde nalazi pešački prelaz, pešaci pretrčavaju ulicu i retko ko od vozača ih propusti. Nadamo se da će ovaj semafor biti što pre popravljen. Informacija koju smo nedavno dobili jeste da se pre desetak minuta na starom Pančevačkom putu dogodila saobraćajna nezgoda. Jedan putnički automobil se prevrnuo i prema prvim informacijama ima povređenih i tamo se stvara velika gužva i kolona vozila. Dakle, pažljivo i oprezno u saobraćaju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova tokom prošle nedelje imali su akciju u celoj našoj zemlji i kontrolisali su, kako smo saznali, 56.000 vozila, od toga 26.000 vozača je načinilo prekršaj. Najviše njih, oko 12.000, vozilo je neprilagođenom brzinom, 1.200 je vozilo pod dejstvom alkohola, a sankcionisano i oko 500 pešaka. Još jednom apel, pažljivo i oprezno u saobraćaju. Ana? Hvala ti, Sunčice. Umeđu vremenu pade mrak. Tragovi krvi iz puške ubijenog psa i dalje su na ulicama Smederevske Palanke. Zbog toga što je neko ubio Zlatu, danas su protestovali građani i udruženja za zaštitu životinja i tražili da se počinioci nađu i kazne. RTS-u je potvrđeno da policija radi na rasvetljavanju ovog slučaja. U sredu ćemo se ovom temom baviti u Beogradskoj hronici detaljnije. Spasioci Gorske službe su iz kanjona Tare noćas izvukli dvojicu planinara. Oni su bili zaglavljeni u kanjonu Topli Do, jer je jedan od njih bio povređen i zbog nepristupačnog terena nije mogao da se vrati. Sa nama su Milorad Obradović i Igor Tonković, spasioci. Dobar dan, hvala što ste došli u Beogradsku hroniku. Dobar dan, bolje vas našli. Gde ste se nalazili kada je usledio poziv za pomoć? Mi smo tada bili u Bajnoj Bašti i upravo smo završili vežbu na vodi pod pokroviteljskom Europske unije. To je deo projekta, združenog projekta između Srbije i Bosne i Hercegovine, gde je neka saradnja, odnosno akcenat bio na unapređenju tehnika i usavršavanju nekih, da kažem, operacija na vodi i koordiniranog pokreta između pogranične saradnje, odnosno između Srbije i Bosne i Hercegovine. A u poziv smo primili oko 6 sati od našeg nadležnog organa i odmah smo stupili u kontakt sa povređenima i krenuli ka njima polako. Znači, to je bilo oko 6 sati popodne, bio je već mrak. Jeste, već je počelo da se smrka. Koliko je bilo teško da ih pronađete? Pa iskreno, ovo je bila jedna zapravo lakša situacija za pronalaženje, zato što su momci uspeli da se snađu, da se izdignu na viši deo, da kažemo, predela, da odakle su mogli da pošalju, recimo, lokaciju. Evo, već prethodne nedelje imali smo pretragu za jednim dečakom i verujte koliko je to teška situacija, kad zaista ne znate gde se ta osoba nalazi, jednostavno i taj osjećaj pada morala može da se osjeti. Ali sad, budući da smo znali otprilike lokaciju, jedini izazov je bio nepristupačan teren koji je bio, da kažemo, eksponiran i opasan za nas kako i za njih. Tako da je u suštini izazov bio kako da dođemo do njih. A kad dođete do njih, kako ste izvukli povređenog? Jel ga nosite na nosilima ili kako to izgleda? Mi smo svakako poneli nosila, ona su nama rezervni plan, ali to je toliko, da kažemo, eksponiran teren da obranovala nas je činjenica da smo ustanovili da dečko uz malu asistenciju može da se kreće. To nam je puno značilo jer u tom smo trenutku promenili plan i nastavili prema vodi dalje. Nismo imali šanse da se izvučemo prema vrhu. Koliko se uplaše ti koji se izgube? Koliko su saradljivi? Je li imate neki savjet za njih šta da rade ako se izgube ili povrede? Pa kao što je kolega već pomenuo, oni su, da kažem, bili adekvatno i pripremljeni, kao da su u nekom, da kažem, procentu i pripremljeni, dočekali mrak i išli su da istraže neku pećinu koja im je od davnina poznata, ali je baš zbog te eksponiranosti terena teško pristupačna i, da kažem, imali su i neki deo i hrane, jabuke, malo vode,
Dobro, oni su bili iskusni. Vatru, tako da, a šta je sa neiskusnim? Šta je njima savjetio? Ja bih iskreno pohvalio njihov, da kažem, ceo postupak i da kažem, to je upravo taj neki savjet i nešto što trebaju da urade i nešto što trebaju da imaju uz sebe. Oni su imali neku sekirče, neko malo i neki nož i imali su upaljač da zapale vatru, da se ugreju. Jer, da kažem, u tim momentima kada oni su došli do tog stanja da ne mogu više da napreduju ni gore ni dole. To je bio glavni problem. A vi kad ste u tom stanju, vrlo ste izloženi podhlađivanju. To je jedan od, da kažem, neko bi rekao, leti, ja idem u planinu, ne može ništa da mi se dogodi. Sada je već oktobar, sredina oktobra i čak i leti na 10 do 15 stepeni može da se podhladite u roku od par sati i zato je potrebno da imate neki izvor toplote, neku astrofoliju, da imate neko slojevito oblačenje, da idete sa adekvatnom obućom u planinu, da imate tu neku percepciju stvari koje trebate da ponesete i koliko trebate da budete pripremljeni kako mentalno, tako i fizički. Kako da dođu do vas oni koji se izgube, a ostanu bez dometa? Šta da rade? Šta im savjetite? U tom trenutku zavisi sad od njihovog poznavanja terena. Dakle, prva stvar koju savjetujemo ljudima da izlaze na teren pripremljeni, da znaju topografiju terena u najmanju ruku. Recimo, u najboljem slučaju da su već imali neka određena iskustva sa tim terenom, da je bar jedna osoba iskusna sa tim terenom. I u slučaju da, recimo, izgubljene osobe ne mogu da nađu način, u većini slučajeva najbolje da potraže neko sklonište gdje bi otprilike mogli da produže svoje dobrostanje u narednom periodu. A u nekim daljim koracima, ako imaju mogućnost za domet, to će rešiti mnoge stvari. Mi imamo razne opcije da ih nađemo, ali opet kažem, u najgorem slučaju mi na dojavu o nestanku određenih osoba možemo da smanjimo taj parametar i da uđemo u potragu sa i većim brojem spasioca i ne samo spasiocima, nego već i sa, recimo, lokalcima koji poznaju taj teren ili, recimo, drugim nadležnim službama. Vi inače sve to radite iz čistog entuzijazma, ljubavi, neprofitna ste organizacije. Kako dolazite do opreme? Vaša oprema nije jeftina. Evo, baš ono što sam na početku pričao, jedan od projekata je ovaj projekat koji je delegiran konkretno za vodu i to su, da kažem, neki načini izvora sredstava. Znači, projekti, finansiranje putem nekih sponzorstava, donacija, to su neki načini kako mi dolazimo uopšte do osnovnog elementa i oruđa za rad. To je, da kažem, eto, naša realnost, a taj altruizam i neka ta motivacija, to pronalazimo svakodnevno evo, baš u ovakvim situacijama gdje nas šestorica krenemo da tražimo dve nestale osobe na eksponiranom terenu koji je većeg nagiba, maltene duplo nego Crna Duboka na Pančiću, na Koponiku, koju svi znaju, gdje je ekstremno opasno kako za njih, tako i za nas, gdje imate sekundarne odrone koje smo mi možda inicirali samim dolaskom do njih. Tako da, opet što kaže kolega, oni su se izvukli na taj neki mali greben, poslali su nam lokaciju. Ja mislim da su oni uradili bukvalno sve što su mogli, što su znali. Jedino što nisu, da kažem, odnosno što su precenili svoje mogućnosti i što su pocenili planinu i mislili su da će im oprostiti taj sumrak. Filmski, zaista filmski. I za kraj, reći nam, kako se postaje jedan od vas? Pa pre svega, očekivano je da osoba stekne bilo kakvo iskustvo sa određenim domenom. Da li je to obično planinarenje kao opšti planinski uslovi, da li je to skijalište kao jedan jako dominantan, da kažemo, vid sporta koji se kod nas upražnjava. Ali tu su i druge, recimo, discipline kao što je speleologija, kao što je alpinizam i tako dalje. U suštini, čovjek ne treba ni da žuri sa tim pozivom. To se već pronalazi u sebi kada već vidimo neku situaciju, koliko je to potrebno. Dakle, to nije stvar koja nekako, da kažemo, koju biramo mi. Ona kao izabere već nas. Jer smo mi već na određenom mjestu i u pravo vreme i shvatamo da smo u sposobnosti da našim znanjem i trudom uradimo nešto više. Ali znajte da na kraju krajeva i spasiocu je potreban spasilac. Tako da svi se mi držimo zajedno kao jedna, kažemo, grupa ljudi entuzijasta i vrlo je bitno da procenimo kad je taj moment kada i običan čovjek preuzima tu ulogu i postaje jedan. Ja bih htio samo da naglasim da i pored nas spasilaca kao, da kažem, i službe, Gorske službe spasavanja,
Tu su bili prisutni i rendžerska jedinica Tare, Nacionalnog parka Tare, vatrogasci i granična policija. Tako da bez njih i bez čamaca koji su oni obezbedili, ne bismo ništa od ovoga sproveli na taj način. I ja bih na kraju da naglasim da kada sam pitala gde da vam ostavimo parking mesto, da su rekli kako parking mesto, oni dolaze ili peške ili biciklima. Hvala vam što ste bili gosti Beogradske hronike i čestitam i vama na stvarno i na hrabrosti i na entuzijazmu koji imate. Hvala vam. Sinoć je na kratko bio blokiran most na Adi. Vozači koji su se tu zatekli bili su ljuti i trubili su nervozno dok nisu videli momka sa bakljom. Dečko je zaprosio devojku na sred mosta i ovako to proslavio. Vozači su nastavili da trube, ali u drugom raspoloženju. Sada su to bile čestitke. Nemojte uvek biti nervozni kad je zastoj, ko zna šta se dešava naprijed. A čestitka je osvanula i na šoferšajbni bahatog vozača. Blokirao je ulaz u zgradu, parkirao se na samo 30 cm od ulaza u ulici Strahinjića Bana. Autori fotografije kažu da je bilo toliko tesno da nisu mogli da slikaju i čestitku i automobil u isto vreme. Postide li se makar vozači kada zateknu ovako nešto? I to je sve što smo vam pripremili za ovu emisiju. Sutra gledajte zašto škole napuštaju žrtve nasilja češće nego nasilnici. Pred premijeru božanstvene komedije u BDP-u gost je glumac Aleksandar Radojičić. Ko je prosečan stranac u Beogradu i zašto dolazi u naš grad, vidjet ćete šta pokazuje istraživanje Zavoda za statistiku. Sutra je sa vama Slađana, mi ćemo se vidjeti ponovo u sredu. Ostanite uz RTS.